Zvezoslavnić često ulazi u žestoke sukobe sa Anom. Njihovi okršaj nekada se ne završe samo na verbalnom sukobu. On je prije par dana u naletu besa prevrnuo sto na sebe i po njemu su pali komadi stakla od polomljenih čaša i šolja. Slavnić se popeo na sto i zapretio za drugarima da će se iseći komadom stakla po vratu. Obezbeđenje je savladalo Slavnića i oduzelo mu oštar predmet, a zatim su ga spustili sa stola. Međutim, Zvezdan je povredio ruku parčetom stakla koje je držao te noći u ruci. Produkcija je odmah reagovala i izvela Slavnića sa imanja kako bi mu bila ukazana lekarska pomoć. Kamera je noćas tokom njegovog izlaganja snimila da mu je ruka zavijena zavojom.